Juče je u Srbiji povodom Svetskog dana zdravlja Ministarstvo zdravlja Republike Srbije organizovalo Dan otvorenih vrata zdravstvenih ustanova. Odziv je bio izuzetno velik i 17.722 građana obavila su preventivni pregled. U našem gradu Dom zdravlja Šid organizovao je na odeljenju medicine rada preventivni pregled EKG uređajem, a pored toga građani su mogli da provere šećer u krvi i krvni pritisak bez obzira da li imaju zdravstveno osiguranje ili ne. Što se tiče pregleda od jutros, odradili smo do sada 37 pregleda. Imali smo jednog pacijenta koji ima pritisak preko 200, on je dobio svoju terapiju, pritisak mu se spustio, ali je i dalje poslat, znači kod svog izabranog lekara da se odrade dalje analize i da dobije redovnu terapiju. Da li ste možda pronašli nekog novog dijabetiča? Od jutros nismo pronašli, bilo je oni koji su na inzulinu, koji nisu dobro regulisani ili koji ne uzimaju ishranu onako kako bi trebalo da se hrane. Da li su vam se više javili ljudi koji imaju zdravstvenu knjižicu ili oni koji je nemaju? Pa ja bih rekla da je mnogo više bilo ljudi koji imaju zdravstveno osiguranje u odnosu na ovi koji nemaju. Ukupno je pregledano 47 pacijenata, a kako je najavilo Ministarstvo zdravlja, u skladu sa velikim interesovanjem građana, akcija Dan otvorenih vrata zdravstvenih ustanova biće nastavljena i u narednom periodu.